Prijatelju, šta je s tobom? Da nisi nešto ljut na nas? Ama jok ja, Prio. Milan kaže da ti je slaba noga i da očima ne možeš da me vidiš. Ma, ajde, prijatelju. To je opet neka vaša neslana šala. Ja se nikad bolje nisam osjećala. Kuća mi blista, puna cveća, imam kućnu pomoćnicu. Milan se provrednio, cela kuća peva. Ma nemoj, ali Milan peva. A šta peva? U razdeljak te ljubim. A, tako. Mamicu Jareću. Alo? Snajka, zdravo. Imam jednu molbu, da ti i Boba odete do Milana i da izvidite zašto je Prija ljuta na mene. Pa da mi javnete, radi znanja i ravnanja. Ajde, ako mi to učiniš, vodit ću te na riblje specijalitete. Kako? Bolite stomak od ribe? Pa dobro, nije važno, ići ćemo na nešto drugo. Ajde u zdravlje. Kako si danas? Ćao. Dobro, idemo na terasu. Gde je Miša? Pa ceo dan je na akademiji. Malo čas sam razgovarala sa prijatelj Žikom. Baš dobro. Mama, kaži mi, molim te, šta sam ja to tebi pričala o tata Žiki? Ti meni? Ne razumem. Pa tata Milan je rekao mom ocu da ste vi ljuti na njega. Ma pusti, to je opet neka njihova ujdurma. Otkud vi? Pa za Boga, kako otkud vi? Došla deca u svoju kuću. Amo, nisu se najavili. Znači, sljedeći put da se najavimo 3 dana ranije? Milane, što je Žika ljut na nas? Pojma ne. Kako nemaš pojma? Kad si mu rekao da ne sme da dolazi zbog mame. Zbog mene? Pa ja se samo malo našalio. Eto vidiš, znala sam da oni nešto mute. O, dobar dan. Kako ste? Kako je Miša? Pa vi se znate? Da, znamo se. I to vrlo dobro. Lilika, donesite nam po jednu limunadu. Odmah. A to je znači ta kućna pomoćnica? Znate šta, našao sam dete na ulici, pa da se ne potuca, jel da? Ja sam je doveo da pomaže Jeleni. Pa u čemu je stvar? Ona je bila kod mene i ja sam je izbacila. Pa ti si imala neku staru kljakavu bez oka, bez noge, Milan mi rekao. Izvolite. Mamicu ti, Jareću. Sjero, da ti pomognem. Od sad sam ja tvoj menadžer. Izvoli.